Poštovane kolege narodni poslanici, ministre Selakoviću i ostali prisutni, mi ovde imamo jako puno stvari koje na jedan zaista vrlo jasan način pokazuju šta je vladajuća većina danas pokušala i verovatno će uspeti da uradi. Mi imamo pravne i političke razloge za smenu predsednice Vrhovnog kasacionog suda. O pravnim razlozima i to u detalje govorit će poslanici Demokratske stranke danas, zaista bez bilo kakve namere niti sentimenta prema gospođi Mesarović lično. Tako smo govorili isto, setite se i o predsedniku, to je guverneru, pardon, Narodne banke Srbije, bez ulaženja u lične kvalitete i svojstva gospođe Tabaković. Pokušavamo da branimo pravni sistem koji je narušen i koji se ovakvim odlukama zaista dalje urušava. Meni se čini, gospodine Selakoviću, da su vas građani birali da biste ispravili ono što ne valja, a bilo je stvari koje ne valja, da se odmah razumemo. I Demokratska stranka nije zadovoljna sa svim što je ostalo u pravosuđu, ali smo zadovoljni sa nekim stvarima koje su ipak značajno popravile srpsko pravosuđe. U pitanju očigledno politička smena Nate Mesarović. Mislim da je ona vrlo jasno, evidentno i dokazano najavljena od strane visokog funkcionera Srpske napredne stranke Vladimira Cvijana. I on je to sam potvrdio kroz svoje reči, što je takođe dokazano da je u pitanju politička smena. I da je politička odluka doneta da se smeni Nata Mesarović. I to se vidi iz materijala, između ostalog, koje je Vrhovni kasacioni sud poslao Odboru za pravosuđe. Tačnije, iz dopisa vršioca funkcije predsednika Višeg suda u Beogradu od 22. januara 2013. pod brojem 46/13. Inače, jedan od osnova našeg zahteva za smenu gospodina Cvijana sa mesta predsednika Odbora za pravosuđe. Ustavno pitanje. Inicijativu za podnošenje predloga za prestanak funkcije Nati Mesarović podno je ministar pravde Selaković Visokom savetu sudstva. To je takođe činjenica. Razlog koji je navodio u toj inicijativi je navodna odluka Ustavnog suda Srbije koja je doneta povodom ocene ustavnosti člana 102 stav 5 zakona o sudijama koja je doneta 20. decembra 2012. godine. Takođe na inicijativu Srpske napredne stranke. Dakle, Srpska napredna stranka, poštovani građani, je podnela inicijativu za ocenu ustavnosti člana 102 stav 5 zakona o sudijama 2,5 godine kasnije. Ustavni sud usvaja odluku kad je ministar pravde baš eto iz Srpske napredne stranke. Ovo je udar, dame i gospodo, na nezavisnost pravosuđa i to udar od strane izvršne i zakonodavne vlasti prvi put u istoriji ove zemlje na inicijativu ministra pravde smenjuje se predsednik Vrhovnog kasacionog suda. Predlog za donošenje, to jest prestanka funkcije upućene Skupštini Srbije od neovlašenog predlagača, što su neke moje kolege već više puta spomenule. Naime, Vrhovni savet sudstva nema pravo da podnese takav predlog. Skupština je ovaj predlog morala da odbaci i ne može o njemu da raspravlja. Prema članu 13 zakona o Visokom savetu sudstva utvrđena je nadležnost o Visokom savetu sudstva i u tom članu piše da ovaj savet može da podnese predlog za izbor i razrešenje predsednika Visokog kasacionog suda, ali ne i predlog za prestanak funkcije predsednika Vrhovnog kasacionog suda. Prema članu 79 stav 3 zakona o sudijama, predsedniku Vrhovnog kasacionog suda prestaje funkcija pre isteka vremena, i to smo više puta rekli, na lični zahtev prestanka sudske funkcije ili razrešenjem iz ovog zakona propisanih razloga. U ovom konkretnom slučaju, dame i gospodo, Visoki savet sudstva je predložio prestanak funkcije na osnovu člana 79 koji glasi odluku o prestanku funkcije predsednika Visokog kasacionog suda iz drugih razloga donosi Narodna skupština. Očigledno je da ne piše da predlog može da da Visoki savet sudstva, inače ova odredba se odnosi na situaciju, više puta do sada iznetu, kada prestaje na lični zahtev i tako dalje, ili ne daj Bože dođe do smrti. Dakle, iz ovog nedvosmisleno proizlazi da Visoki savet sudstva može da da samo predlog za razrešenje funkcije predsednice, u ovom slučaju Visokog kasacionog suda,
što se ovde apsolutno nije dogodilo. Dakle, ovo su u najkraćem pravni razlozi koje vi možete ovde da obarate smišljenim, tendencioznim, tehničkim nastupom u želji da zbunite i ovako potpuno zbunjene građane Srbije. Ali je činjenica, dame i gospodo, da ste vi došli na ideju da iskoristite određen prostor koji postoji u zakonu i na taj način se rešite Nate Mesarović. A zašto ste vi to uradili? E, sad dolazimo na političke razloge, koji su, čini mi se, mnogo važniji za celu ovu raspravu. Naime, gospodin Cvijan, koji je predsednik odbora, nadam se ne još dugo, ove skupštine, je, i to je dokazano i potkrepljeno i skupštini i nadležnim službama, a ne Demokratskoj stranci, podlačim, je direktno izvršio pritisak na pravosuđe u korist jednog od svojih klijenata sa namerom da on bude pušten iz pritvora. Nije ni to sad od značaja, nego je od značaja to što je on postupajućem sudiji lično, a pre toga njegov opunomoćenik u nekom smislu, rekao da gospođa Mesarović neće više biti predsednik Vrhovnog kasacionog suda i da je doneta politička odluka o tome, čime je, naravno, po našem mišljenju, počinio i krivično delo, čime je dokazao da je nedostojan da vrši funkciju predsednika odbora, čime je ušao u sukob interesa. Ako čovek koji šalje sudijama dopise sa zaglavljem Srpske napredne stranke ne vrši pritisak na pravosuđe, ako čovek koji, deleći svoje vizit karte sudijama, ne vrši pritisak na pravosuđe, ali čovek koji u medijima, u nebrojeno naslova koje sam ja ovde doneo, pokazuje kako se Nata Mesarović nalazi na čelu pravosudne mafije, kako je to katastrofa, koliko je ta žena korumpirana, kako ta žena ne može to da radi jer je vršila krivična dela, nedostojno se ponašala i tako dalje i tako dalje. Onda, gospodo, treba podneti zahtev za razrešenje ako su ispunjeni neki od elemenata koje je gospodin Cvijan vrlo javno iznosio. Molim vas, Demokratska stranka brani princip, zakon i ustav. Ne možete ovakvom pravnom vratolomijom da se rešite žene koja vam jako smeta. Zašto vam smeta? Koji je pravni osnov za njenu smenu? Koji je osnov nedoličnosti funkcije? Šta je ona to uradila, čime vi pravdate ovo? Ustavni sud je doneo odluku o članu zakona, a ne o izboru. Vi znate, gospodine Selakoviću, nisu to iste stvari. Trebali ste promeniti zakon i mi bismo vas podržali. A ne da dođete ovde da vršite egzekuciju Nate Mesarović, inače ponavljam, o njenom radu, njenim kvalitetima ili nekvalitetima ne treba da sudimo mi. Ali treba da sudimo o tome kada vi dođete u ovu skupštinu. Sa ovako sročenim pravnim manevrom, koji je štetan po naš inače teško bolestan pravosudni sistem. U ovoj zemlji se mukom uspostavljala nezavisnost pravosuđa. Koji će sudija posle ovoga, gospodine Selaković, smeti da presudi bilo šta na štetu, bilo kog klijenta gospodina Cvijana? Koji sudija, vi sad recite javno građanima Srbije, da vi lično garantujete, pošto imate uticaj i na Ustavni sud, kako ste rekli, što ne smete? Kažite sad koji će to sudija, kada neki Cvijanov klijent ukrade žvaku, moraće država još njemu da plati. Evo, ja predviđam tako. E, to su ljudi koji sprovode vašu reformu pravosuđa. To, do duše, uradili ste veliku stvar. Ja moram da iskoristim vaše prisustvo. Doneli ste amnestiju za mnoge kriminalce u ovoj zemlji. Danas na našim stadionima prave haos ljudi koje ste amnestirali. Ljudi koji su gurali policajcima baklju usta su sada na slobodi, gospodine Selakoviću. A ja ću vas podsjetiti, ovo što radite s Natom Mesarevićem, podvlačim, nije pitanje Nate Mesarović,
nego je pitanje pokušaja da se sačuva nezavisnost našeg pravosuđa. Vi to ovim brutalno kršite. Nemate osnov, ponavljam, za ovakav potez. Promenite zakon, tražite razrešenje, nemate pravo na ovo. Ovo je prosto pravno neizvodljiva stvar. Ovo je pravno nasilje i zloupotreba. I kako kaže gospodin Petrović iz Jedinstvene Srbije, imamo većinu, baš nas briga. Pa znate šta? Pa je to znači onih 200, koliko sudija, 300 ste učlanili u Srpsku naprednu stranku? Jel to građani Srbije treba da očekuju? Pa jeste vi sigurni da gospodin Vučić, vaš predsednik, to odobrava? Ja stvarno ne znam kako će se voditi borba protiv kriminala i korupcije, a da ostane u svim pravcima. Beskompromisna. Pa gde će biti beskompromisna ako Cvijan uđe u bilo koju sudnicu u ovoj zemlji posle ovako sramne odluke? I to je žena. E, sad dolazimo na jedan metafizički argument. Ovo je žena gospodine Selakoviću koja je osudila ubice Zorana Đinđića. E sad, pošto da se ne izaziva senzibilitet kod bivših radikala, ja moram da kažem, svakom poštenom, častnom građaninu ove zemlje se budi sumnja da neko možda sprovodi svoj lični rat sa tom ženom. Da neko se sveti toj ženi. Vi ste predstavnik izvršne vlasti. Razuverite nas. Kažite javno da to nije tačno. Kažite javno da gospodin Antić, koji stoji iza vas, gaji najtoplije osjećanja prema Nati Mesarovića. Budite čovek, pogledajte građane u oči. Dolazili ste u Skupštinu, reč niste rekli. Sad pogledajte i recite da to nije istina. Evo, sad pred svima nama. Kažite, ni Antić, ni ja lično, apsolutno nemamo, nego šta više, mi podržavamo što je ona osudila ubice Zorana Đinđića. Recite da volite što je osudila ubice Zorana Đinđića. Jel smete to da uradite? Ja se bojim da ne smete. Ako smete, svakam čast. E, to je problem. To je problem što vaša politička volja kroz pravnu vratolomiju, milijardu izrečenih reči i fraza koje niko živ u ovoj zemlji ne razume, sem nas, možda ovde 30-ak, pokušavate da sakrijete šta stoji iza ovoga. A stoje cvijanovske metode u pravosuđu, gospodine Selakoviću. Stoji ulaženje u sudnicu nogom. Stoji 300 sudija iz Srpske napredne stranke. Stoji to da vaša reforma se završila onog dana kad ste održali miting. Stoji to da ukidate sud u Kosovskoj Mitrovici. E, to stoji iza svega ovoga. I to je ono što nas iz Demokratske stranke plaši. Jer ne znam da li ćemo imati vremena da vas zaustavimo do brzo nastupajućih izbora na dobrobit građana Srbije. Hvala.